Gospodine Toliću, ponedeljak je danas 27. april, 12 časova i 30 minuta. Obično ljudi kažu, ko nije za svoje, ko ne uredi svoje domaćinstvo, taj neće moći ni tući. Evo nas ovde u vašem krugu. Mnogo toga je do sada urađeno, a sad su krenuli radovi na asfaltiranju. Upravo i vidim novi zid. Da, upravo tako. Mi smo ove radove trebali da uradimo prošle godine. Nije do toga došlo, malo zbog lošeg vremena, kiše, bilo je stvarno loše godine, ali evo, to sada radimo. Namera nam je da ovaj naš krug sredimo, sredili smo ove zgrade, napravili stvarno jedno lepo preduzeće i ostalo još da se uradi taj asfalt i da time završimo sređivanje našeg kruga. Nije se u ovo preduzeće, bar u zgradi i u objekte, ovde ulagalo 50 godina, bilo je krajnje vreme, sredstva su obezbedjena, dakle sve ide svojim tokom, nadam se da će to za 10 dana već da bude gotovo i da izgleda lepo. Postavili ste i zid? Da, tu smo postavili ogradu, to su bili pripremni radovi pre svega ovoga, postavili smo tu ogradu i to je to. Teško je novinaru da pobroji, sada kada sam dolazio ovde kod vas u krug, sratio sam naravno u park, već je i trava nikla, radi se onaj trotoar sa ove sa strane druge, sve ono ostalo polako ide svojim tokom i rekao bih da napredujete tamo kod zatvorenog bazena, takođe se tamo radi, evo da napravimo neki rezime. Da, što se parka tiče, stvar ide kako treba. Imamo mali problem sa izmeštanjem autobuske stanice, ali će to u narednih 5 ili 6 dana biti rešeno. Nije dobro stabilizovano tlo, mora se raditi opet na podlozi, tako da ono asfaltiranje koje smo najavili za petak ili ponedeljak, odložili smo ga. Ići će tu ipak autobusi koji su vrlo teški, dakle jednostavno moramo srediti tu podlogu, ali to će se desiti vrlo brzo. Izvinite, hoćete li spajati ovo asfaltiranje ovde sa tim tamo ili... Ne, nema veze. Nema veze, dobro. Malo pre smo bili na bazenu, odredili kote, dogovorili se sa nadzornim šta mi trebamo raditi. Mi i dalje tamo taj humus. Sutra najavljaju neku kišu, da li će toga biti ili ne, vidjet ćemo, ali tokom ove nedelje ćemo i tamo gledati da završimo te radove koje smo već opisivali, da se sami ponavljamo i da i tamo za nekih 15-20 dana bude trava i da ta površina bude lepa kao što i treba. Ima još vrućih tema. Da, nešto smo evo kod 8. septembra, počet ćemo i tu saradnju sa školama koja je tradicionalna, jer ima i svake godine. 5 ili 6 kamiona zemlje smo tamo terali da se sređuje njihovo dvorište, dakle i tamo ide sadnja nekoga materijala, nešto krave, trebamo uraditi puno klupa, nekih 30-40 klupa treba da se postavi u njihovom dvorištu, to ćemo raditi takođe u narednih 10 dana. Ima toga svaki dan, ja to računam za nešto manjega obima, pa to ne pominjemo, inače imamo mi svaki dan neke... Održana sednica opštinskog veća, kako su prošli vaši planovi, programi, da, obzirom na to da vas čeka sednica skupštine. Da, u sredu je sednica skupštine, već je prihvatila naš izveštaj. Kako ne prihvatiti izveštaj, gde stoji da je sve urađeno, čak i više nego što je bilo i planirano, to su oni veliki radovi naši na Big Tigru, tu smo imali dosta prihoda, 16.231.000 valjda dobit ostvarena, dakle sve je u najboljem redu, daj Bože da i ova godina bude takva, ja mislim da će to i Skupština prihvatiti, bar ona većina koja to izgleda gleda realnije, ovi drugi gledaju to na drugačiji način, ali svakako je komunalac, eto, firma koja je odradila tu godinu najbolje do sada, zadala sebi i ovu 2015. Mislim da će tu biti sve u redu i mi smo već dokazano stabilna i fina firma. Još jedan dobar primjer, jutros kada smo se čuli, rekao sam vam da ne radi semafor, sad kad sam prolazio semafor već radi. Da, pa mi brzo reagujemo kad možemo da mi otklonimo kvar. Radi se o probnom radu, to smo pominjali, eto, taj semafor stvarno ili nešto, mi nemamo sreći ili tamo nešto stvarno nije u redu, ali su kvarovi česti, vidjet ćemo, nadam se da će se to stabilizovati.
i vi ste mi jutro si rekli da neke sijalice u centru ne rade, to ćemo vidjeti također u toku dana o čemu se rade, ako ne danas, onda će to biti sutra otklonjeno. Tako da eto, reagujemo mi, to trebaju i građani, dakle, kada negdje vide da nešto fali, da nešto ne radi, da nam odmah signaliziraju, da mi to popravimo i otklonimo kvarove. To je ta saradnja koju mi želimo, a na korist je i jednih i drugih.